Ekipa Hype televizije uputila se u Beli Potok, prigradsko naselje u opštini Voždovac, u potrazi za kućom bivše reality učesnice. Da li smo što došli? Pa ja mislim da znam. Došli smo da obiđemo jednu lepu kuću. Čiju kuću? Kuću Takija Marinkovića i Maje Marinkovića. Smo tu na pravom mjestu? Ja mislim da jesam. Ajde da proverim. Kuća nas prati okućnica nalazi se na 10 ari placa, a centralno mesto zauzimaju dva velika golubarnika koje su velika strast Majinog oca Takija. Nakon dedine smrti, kuća u podnožju Avala je potpuno pusta, a nekada je upravo tu u tom dvorištu Maja odrastala i pravila prve nestašluke. Ovde je završila i osnovnu školu Vasa Čarapić, nakon čega se sa ocem preselila u stan koji se nalazi u naselju Kumodraž. Nije nam bilo teško, ovako rano jutros došli smo i do osnovne škole. Vasa Čarapić. Ovo je osnovna škola Maje Marinković. A sada svodimo na još jedno mesto. Pratite nas. Vredna ekipa Hype televizije došla je u Majin kraj, gde se susrela sa Takijem Marinkovićem. Ćao Taki, nisi ispoštovao dogovor, bili smo u Belom Potoku kod tebe na imanju, nisi se pojavio, pa evo sad te hvatam ovde u tvom kraju u Kumodražu. Evo i zašto sam da prošetam malo pre Leja i naletim pravo na vas. Ništa nije slučajno u životu. Dobro, videli smo imanje je pokošeno, golubovi nahranjeni. To je na Avali, ali ne mogu na 100 strana, imam ovde obaveza oko stana, gore imam neki plac u brat Čerković, sad ga sređujem za prodaju. Maja nije bila tu ove nedelje, bila je u Dubaju, tako da moram da obilazim njen stan, da zalivam cveće, tako da ne znam na koju ću pre stranu. Pa ne samo što imaš i plac ovde, nego se šuška i da kupuješ i po Zlatiboru, da li je to istina? Da, gledali smo neku nekretninu da uzmemo jedan veliki stan gore, nešto za izdavanje, nešto kad nismo tu, pa najvjerojatnije će da se objesti dam ovde, da uzmem tamo, vidjet ćemo, radi se na tome. I pored toga imaš dosta poslovnih ponuda, nekako ljudi vole da te vide, zovu te skoro na sve događaje, prosto ne postoji događaj gde ti nisi. Pa moraš da otkriješ šta je to tajna, zašto te ljudi toliko vole i traže? Da li vi verujete da sam ja u ovim godinama na 3 mesta položenih za Božić? Ja ljudima samo donosim sreću, ja ne pričam nikada o nikakvim problemima, samo oko mene je smeh, zabava i druženje u normalnim, naravno. Smeh, zabava, druženje, a kad si ti u pitanju, pored tebe su uvek i neke mlade cice. Pa vidjela si, ali od 8. marta više nismo zajedno. Kupio sam joj najveći buket koji postoji. Rekao sam koliko si visoka, kaže 1,67 m. Ja odem u cvećeru, kada molim vas buket od 1,67 m. Kaže, zašto za moju devojku? Ali njena mladost i moja već počinje starost, ne ide. Tako da sam... Da li je istina da je ona htjela da se uda za tebe i da si ti rešio da pobegneš? Da, došla i kaže ja više ne idem, ali ja ne želim više da se želim. Ipak ona je mnogo mlađa, skoro duplo od mene i tako neka ide devojka svojim životom. A da li je Maja upoznala? Šta ti je ona rekla? Da li je dala neki svoj sud o njoj? Mene Maja nikada u životu nije vidjela ni s jednom devojkom. To od novine i to što pišu, što izlazi žuta štampa i evo, to sve, ali da ja nikad, da je priđem i kažem ovo je moja devojka, to se nikada nije desilo za manjih 28 godina. Ne mogu da te ne pitam, eto, posvećen si otac, bez obzira na sve, svašta se nešto piše, razni su skandali, priče, ali ti zaista vodiš računa o Maji, evo sad isto obilaziš, imala neku intervenciju, da li možeš onako da nam otkriješ o čemu se radi? Pa da, skoro radila zube, ali nije izvadila umnjak na vreme i sad je u Dubaju je mnogo zaboleo i tako da je hitno se i vratila mudno i upalio je se, što kaže, taj umnjak i da je pre 3 dana imala operaciju, 7 doktora kod nje, jer je baš bilo duboko i rastao je nezgodno, tako da je jedva izvadila, tako da je ovako otekla Maja. Koleginica Jelena i ja smo obišli njenu školu, pa smo htjela da te pitamo, eto da znamo, da nam otkrijaš kakva je Maja bila kada je bila mala i dok je išla u školu. Ako ste već bili, Maja je omiljena uvijek bila, Maja draga. I jeste malo bila nestašna kao dete, ali to je sve deo mladosti, tako da je Maja pohađala školu u Belom Potoku, gore kao mala, a posle Nega lepota ovdje na Dušanovcu. To je završila za ženskog frizera. Je li to tajna njene lepote? Pa vidite da Maja ulaže u sebe non stop je nešto, sad je skratila kosu na paž, vidim pola Beograda se ošišalo zbog Maje, tako da Maja pravi trend, što kaže brend. Dobro, mnogo se priča o novcu koji si uložio u Majin izgled. Šta je tu tačno i koliko je zapravo novca uloženo na Majine operacije? Pa dobro, to se sve zna. Maja je uradila pretprse, usne, nosić, manje više to što ide malo za neku dekoraciju, ali
sve u svemu, pa dobro, nije ni veća, ali jedna lepa garsonjera. Koliko je to otprilike? Pa ne znam, ja. Devojke znaju koliko koštaju te pretpise, oko 3-3,5 hiljade eura, onda nosić, ja mislim da je on isto tako neko 3-4-5 hiljada eura. Pa ima, kad se sabere ima. Zavisi na kojoj lokaciji je garsonjera. Sve zavisi kod tog doktora se radi. Neko uradi u operaciju, ali ne uspemo. Na Maji je sve uspelo, što se kaže. Dobro, s kim je Maja bila u Dubaju? Hoćeš da nam otkriješ? Sa njojim dragom osobom, ja ne bih da otkrivam o Majinom privatnom životu. Ne pričam kad je ona vani realitija, tako da Maja ne daje nikakve izjave i ne komentariše reality, pošto ove godine do sada nije ušla, ne znam šta će u daljem periodu da se desi, tako da vi svi je zovete, ali Maja niko ne daje nikakve izjave za jedne medije. Jesi upoznao tog njenog partnera? Ne, ja upoznajem partnera, niti partnera, ko Maja živi svoj život napolju, viđete po gradu, ona je za sada solo, tako da ne bih ja ulazio u Majin ljubavni život. A ne bi ulazio u Majin ljubavni život, ali ti sve tajne znaš, tako da, a znamo i mi, imamo informaciju da je jedan bogati šejk teo da je osvoji, da su tu prštali neki pokloni i nešto, eto bar to možeš da kažeš, mi znamo da je ona odbila, ali da ispričaš šta je to bilo, da li to istina da je pokušao da je osvoji taj najbogatiji čovek? Pa ne samo šejk, znate kad se Maja pojavi ovde po beogradskim klubovima da je to red da se slikaju pod njom, recimo bila je na moru dole u Budvi, to je red u prodavnici kad se Maja pojavi, Maja može slika, evo malo pre smo bili kod doktore da vadi konce, jedan gospodin je stigao iz Slovenije, kaže Majo molim te samo za moju gospođu slika, kaže Maja pa vidite na šta liči, pa daj sa ove strane, Maju ljudi obožavaju, tako da i tamo šejci kad su je vidjeli Maja onako atraktivno slikala se pored neke statue gdje ima krila na leđima, nema ko nije prišao, kaže Majo, mis, može foto, može ovo. Tako Maja atraktivna devojka i svi je poželjeli što kaže. Ti si onako otac koji je podržao sve neke njene želje, sve što je odlučila ti si onako podržao. Bilo je dosta kritika, komentarisali su kako to otac dozvoljava, međutim ti si ipak objasnio da podržavaš sve njene želje zato što eto, ne želiš da je se mešaš u odluke, je li tako? Pa znate, ja sam sam sa Majom od 15 mjeseci, tako da sam ja ceo svoj život posvetio njoj. Naravno, ima i među nas neki čarkica ponekada, ali sve to je sastavni deo života. Ja Maju i u dobru i u zlu, kada je bilo i najteže, znate, i šta je sve radila po realitiju, ja sam uvijek stao iza svog deteta, jer vidim neke druge cure u realitiju naprave neke, što kaže neke, pa to sve su to dečija posla, ali roditelji se više ni oglašavaju, niti se pojavljuju kod vas novinara, daju izjave, niti bilo šta. Vaše dete i u dobru i u zlu. I kad napravi najveću glupost, ja sam da stanem iza svog deteta. Jeste, mlado ste pogrešila, ali život ide dalje. Ali ovako nekako, u stvari, ti si baš brižan tata, ali tako? Pa, tako bi svaki roditelj trebao da bude kao ja. I podržavaš baš onako sve uvek, ne samo to što staneš da je odbraniš, nego prosto si je vetar u leđa i veliki oslonac. Pa, Maja je, sve što god je poželjela Maja imala u životu. Pogotovo što je sad počela lepo zarađuje u realitiju, zaradila lepu svotu novca, tako da sam ja uvek tu da se nešto pridoda, da se tako da je skoro nije platila račune 3 mjeseca, kaže ja imam stan, pa da, ali to se plaća u sandučiću dole. Kad sam došao, to je ovakav što je struja, gas, ovo komunali, idi brže rešavaj te probleme. Znači tata je ipak tu da malo podmaže sa paricama. A dobro, Maja lepo zarađuje, ali tata je uvek što god treba u životu, ja sam za njom. Evo ona ima taksi, ima sve, ali ipak da drži bar strah kad se pojavi kod doktora. Je li ima nekada si joj rekao ne? Pa dobro, ima je pravila i neke i greške u životu i u realitiju i tamo ja nisam bio za to, ali šta će, to je tamo je bilo zatvoren prostor, ovo sad Maja na slobode, ja mislim da je sad krenula pravim putem. Kad si poslednji put plakao zbog neke njene odluke? Pa, znate, koliko puta, recimo meni je najteže kad je ona u realitiju, a njoj je recimo rođendan, ja preslavim sve, odnesem poklonim kući i dođem kući, ja zaboravio da jedem, otvorim frižider, ono prazno, toliko mi dođe neki put tako da mi je teško i kad je Božić, ja sam non stop bio vezan za nju i dođem kući ono prazno, sve umro mi tata, mama, sestra, samo ja i njen pas Leo, tu smo, tako da mnogo noći sam preplakao. Što ti je najteže bilo kad je Maja u pitanju? Da li njeni raskidi, njene ljubavi? Pa znate, mladost, ludost, sve, ona je imala i tamo ljubavi i pogrešne, ali to je tako i zatvoren prostor i naravno da je se ona, tek kad izađe napolje, tek je ona sad vidjela jer je već 6-7 mjeseci van realitija i tek sad osjetila je stvarnost, jer je ona 7 godina u zatvorenom prostoru. Izađe 2 mjeseca napolje pa se vrati, tako nije osjetila
čvar, kako se plaćaju računi, kako se živi, kako se troši novac. Ona ne zna vrednost novca. Tako da je to sasvim neki drugi deo. A jel ti smeta što se sve češće sreće sa Janjušem, što na TikToku se čuju, razgovaraju, on je poziva kod njega u stan i tako dalje? Ne, to je sad trenutno Majin posao, ona je na TikToku vrlo uspešna tamo, ja to ne ulazim s kim se Maja druže, ja znam, to je čisto poslovno, ništa nema tu, da se izlazi nje, da se oni viđaju zajedno, to nikada se nisu, jeste izašli su u klub, a oni bili za drugim stolom, naravno ja i njih sretnemo neki put u nekom drugom lokalu, ali ništa između njih niti će biti, niti je bilo. Ovako kažeš, 7 godina je provela u realitiju, nema toliko osjećaj za, realan svet i spoljašnji svet. Kada misliš da je neki pravi moment da se ona odluči da se uda? Da li bi volao da ti postaneš deda uskoro? Pa naravno, to mi je životna želja. Sve ovo što sam ceo život radio oko nje, nadam se da bih nek proživi još 2-3 godine i stane na ludi kamen i nek nađe jednog dasu koji njoj priliči, koji će da je ceni, da je poštuje, da je voli i naravno da bude to jedna prava porodica, a ne kako danas brakovi traju kao jogurt 2-3 meseca, da to bude za ceo život. Da li ste nekad pričali, da li ti je nekad možda rekao, da li bi više volao da ima ćerku, sina, šta bi ti volao? Rekla mi, više bi volao da ima sina. Više bih rekao sina, veliki su problemi oko devojčica. Ali ona to zna po sebi, pošto je nestrašna. Da, baš po sebi, da. Kako bi ona sve to kaže, više bi voljela sina. A reci mi, da li postoji nešto što želiš još za Maju, a da nisi još ostvario nešto da je možda obezbediš, pružiš? Znamo da ćeš uskoro i ti sa njom u Dubaji. Pa ne, Maja što god je poželjela imala je. Znači, samo želimo da bude srećna u životu, a sve da bude to zdravlja, a sve ostalo će doći samo po sebi. Ipak Maja, vidite da je ona napravila veliku karijeru i sad je zaštitno lice jedne modne dizajnera, reklamira odeću i ovo, tako da je Maja uspešna na svim postu. I na TikToku je sad jedna od uspešnijih tamo cura. Dobro, a šta planiraš ti u Dubaju da radiš sad kao slobodan? Pa ništa, idem kad svi idu u Dubaj, idem i ja 10 dana da baš da vidim kako je to. Jer kaže Maja da je fenomenalno. Kaže i asfalt im tako miriše i voda im je slatka. Kaže prelep jedan grad. A da li je istina da ste odvojili preko 10.000 evra za to putovanje? Znate šta, Dubaj je skupo, tamo su i karte i Maja baš bila u jednom ekskluzivnom hotelu, tako da bi kupovala tamo što god se uhvati 100, 200, 300 eura, to nije baš nije malo naivno. Možda vaša sledeća investicija bude baš u Dubaju? Pa nikad se ne zna, vidjet ćemo. Ako Maja to bude poželjela, ja sam namenio jedan plac da ostaje njoj ili ne kupi neku nekretninu, nek radi s tim šta god hoće, pa ako joj se sviđa nek ide u Dubaj, to je njena stvar šta će ona da radi sa tim. Ostavljamo vas da pratite Hype televiziju, a mi se uskoro družimo na nekoj novoj lokaciji odakle vam donosimo ekskluzivni materijal.